Dejan nije skočio kad si mu ženu ukrao. Obezbeđenje nemoćno pred divljaštvom Filipa cara. Filip car izašao je iz kazina kako bi se suočio sa Dejanom Dragojevićem, ali se u njihov okršaj umešao i Sale Lux, zbog čega obezbeđenje nije znalo gde će pre. Lux se vratio na žurku, a car je nastavio da ratuje sa Markom Đedovićem, Dejanom i Mikijem Đuričićem. Druže, ti si namestio ljude, to je Đukački. Ti si ljudima dao ključ, vikao je Miki. Da, dao sam ključ, neka ide sve na mene, rekao je car. Ti misliš da je reality počeo od Filipa cara. Ja o tebi nemam ovakvo mišljenje, nastavio je da govori Miki. Čuj, Dejan skače zbog para, nije skakao kad sam mu ženu ukrao, provocirao je Filip. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.